Nije gledala sam, ne može da nema vremena hodila. Nije gledala sam, upalo koji mi je cijelo borište, sve sam otvorila, sve sam otvorila. A diskoteci tada možda? A nije, juče je bila hotel. Jer nisam spavala cijelu noć, samo sam prilegla, prilazila. Ja ti kažem, danas u kušioni je bila obična crna i od Marijane je ona roze što piše na roze. Lako može biti da je u kazinu. I ja sam te dvije šolje stavila u sudoperu, tu u roze. Naći će li što su digli prkuš. Moča? A danas pila? Mačka nač. Ne vjerujem da šolje. Za solinje obrija se. Mačak. Izbrio si se mjena žlaku, a? Šta kažeš za početak ove noći? Ne, da se viskas. Ja sam razbio tanjir. Tanjir. Još mi se samo treba šolju da mi otari Simov stavite na leđa. Udruženje istinskih ljudina. Eto vidiš, te dvije šule sam našla ja u pošioni. Na onom, na onoj komodici ovdje ogledam. Koliko je sat? 1:10. Do prvog kamera. Šolje, to je brate, ne mogu, ja to ne mogu više, kunem ti se, ja sam ovo svoj prerastao. Majke, ja to ne mogu. Ja ne mogu više, slušaj. Ne mogu ni ja, ni da gledam, ni da ih... Daj, deri se. Ej, vidi ovako, još jednom budem li s tobom komunicirao tiho, a ti glasno. Ne, nikad više u životu neću da pričam s tobom. Evo, kunem ti se. Klošarske fore, rekao sam ti, fore sa planine. Ja nemam fore sa planine. Da, imaš, ako pričam s tobom, ti, ti nam... Ne, ti pričaš uvijek da svi čuju ono što ti pričaš. Ne, nego ne znam, ja pričam. Meni da se priča glasno, ja bi vikao da me svi čuju. Sve to sam ja očistila danas kad sam ovdje metlala ovo. Sve ti je u toj kesi. Moram ti meni da poslušu. Ali ja mislim da je to otavirano. Joj, nemoj da vičeš, 100 puta sam ti rekao, nemoj. A tako pričamo. Ne, i te kako ti znaš i umiješ da ti ko pričaš, nego namjerno ne vidiš. A već si me počela strahovito nervirati s nekim stvarima. A sad ja? Jako. Jako. Aj, nemoj da mi jebaš mozak u redu. Jako. A tebi su gledali. Jako. Mickej. Kako sam izrasla na to oko vresu? Na polju ovo je uopšte ne rastao oko vresu. Ti si rekao da treba tačno sat vremena što namažeš to sve. Dok se namažeš i to sve. O kakve vitamine? Ništa. Ne dobro reći još jednom. Čuli ste da imate ozbiljne razlike od portala i naopako. A ovo je ono što ćemo Galina gađa i sve dan. Sad ćemo dati.